Ich hallo die moje ime je Magdalena, ona Moje je ime Teodora. da, danas ćemo da snimamo room tour. A pošto ovo je njen kanal, ali pošto ona tek krenula da snima, ću ja pomoći da snima room tour. Hajdemo da krenemo. Ajde. Ovako izgleda njena cijela... Čekaj. Nama je to malo sve. Teodoriš. Bože. Ne vratite pažnju, ona je Leuda. Leuda. Vidite je. Bože, ali to je sve zbog šiška. Izvinite, ljudi. Hajdemo da krenemo. Da. Evo ovako. Ja se vidi ormar. Ovo je moj ormar. To je njen ormar. Ja se vidi, ja se vidi. Ovo je njen ormar koji je veoma, veoma veliki. Ovde možemo da vidimo njen mali kutak sa kacima i peškirima. Ovde je krevet od njene sestre. Vidite, tu su lutkice. Neke. A ovo je krevet od naše youtuberke koja se zove Teodora. A moj kanal se zove Jelena Vučetić. A moj kanal se zove Zorica Veljković. Po babi. WTF. Ljudi, da, tako to izgleda. Vidite što je lep tepih. Vidite što je lep tepih. Vidite moje noge. Vidite njene noge. I da, sad ću vam pokazati kakav imam pogled. Ima pogled na šupu. Da. To je njen pogled na šupu. Ljudi, ovdje smo završili s videom. Ćao. Ćao.